Nismo ništa smislili za ovaj uvod da ide i neka špica. Ma kakve. Nešto. Ili da mi svaki put glumimo da je špica, a zapravo smo samo mi. To je jako ružno. Što više vreme ide, sve očajnije. Pa zato i kažem. Možda bi mogli, brate. Ne znam. Vidi ovako. Šta imaš? Kia, brate. Kia Sportage. Savaž. Kia Sportage, kaže ovako. Da imamo koliko je čukana. A nije, ali ovo, znaš koliko, brate, ja više volim kada auto nije čukan, nego ima jako puno smeća. Znači, ljudi neverovatno, ljudi pogledaju. Ali meni je najsmešnije, znači, evo, pokazat će Mila, bacit će brate, u montažu, jer mora. Po ugovoru mora. Znači, ne bi. Brate, neverovatno, mene ne samo što me zanima kako je došao do toga da ovaj auto ovako pun smeća, nego me također zanima kako je došao do toga da ne samo ga neko slika kad je tako pun smeća, nego da završi u ovoj bazi. Da. Znači, kako je, šta, jel nije, brate, kontač, razumemo ovo sad, on se čukno, brate, pa ga neko, ali šta se desilo ovde? Uglavnom. Ako su išli na put, možda pa slupali usput, pa je to sam kao lica mesta. Sa mesta zločina. Pa da. Ne znam, brate, u svakom slučaju priču znate, Car Vertical, naša braća, možete vidjeti izveštaj vezan za vaš auto sa gomilom jako korisnih detalja da vas neko ne prevari dok ga kupujete, sa našim kodom koji se zove Jadna, to jest ne zove se, nego ukucate Jadna 20, biće dole, imat ćete 20% popusta, ukucate broj šasije i možete vidjeti gomilu informacije koje će vam jako značiti ako se lomite da li da kupite auto ili ne. To je to, naša braća Car Vertical. Tako je. Zvanična epizoda može da počne. Može da počne. Jesi bio? Ne jesi bio. Jesi voleo cirkus, komali? Jesam. Jesi voleo cirkus? Jesam. Kako jebe cirkus? Jes, to je cirkus. To je cirkus. Glede, ja sam neki dan, ja i Sandra negde na vrhuncu, brate, onog... pandemije. Brate, ne na vrhuncu pandemije, nego na vrhuncu ispraznog konzumiranja sadržaja. Sedimo, isprazno konzumiramo sadržaj kao srećan bračni par, jel tako, kako treba. I, brate, izleće klip, ali bez jebancije, 34 ili 37 najgorih nesreća u cirkusu. Buraz. Znaš kako zajebano. Buraz od 37, njih 20 je poginulo. Da, pa ide gore. Znači, znaš koliko ti imaš načina da pogineš, brate, u cirkusu? Cirkus mi je malo kao opera. Jako mnogo truda, jako malo para. S tim što cirkus je baš zanimljiv. Jebi ga. Dobro, ali ja moram da kažem da nisam nikad gledao cirkus. Ja sam vašarski, brate, dovuku nekog lava na umoru, razumeš, ima neki rak, nije mu dobro i onda brate, tamo nešto prođe i mi kao deca uvidi lava, čale ni ne gleda, nije gleda TikTok tad. Rezultate. Da, rezultate krvi. Tetku na trapezu, bravo, poštar. I tako da, verovatno je pravi cirkus spektakl, audiovizuelni. I ovaj nam je bio kad smo bili deca, naravno, ali ne mogu da zamislim šta je Isto, brate, isto, ali meni je i ovaj lokalni mi je isto bio, čekaj, jebote, ima klovn. Znači, jebeš klovna. Jebeš klovna, boli me kurac, nego, brate, taj opet sudar svetova. Da. To je baš sudar sveta, jer ti imaš klovna, imaš onaj na trapezu, imaš onu na trapezu, imaš lava, imaš lika koji trenirala, imaš žena s bradom. ima, brate, stari radikal. Ima svašta u cirkusu. Ima, brate, što hoda po žici, brate. To je zajebano. Ali pritom, ne znam kako ti, ali ja kad sam bio klinac, meni se činilo od svih ovih sranja da bih možda mogao da hodam po žici. Jer kao samo treba im jako dobro, težu da hodam jako ravno. Hodanje po žici delo je lakše za savladati u moru svih tih. Najrealnije, zato što kao, brate, u tvojoj glavi kao klinac ja treba samo da hodam jako ravno. I ja ću realnost je toliko daleko od toga da nećemo ne počinjemo, a brate, zapravo hodanje na žici delo je najjednostavnije trapez.
Ne, ali ne znam šta je trapez. Trapez je ono, brate, što vise, pa se vrte. To je sve trapez. Okay, to je sve to, brate, ono što visi, pa, brate, ima mreža dole, a nekad nema. Nekad nema mreža, brate, i kad nema mreža u ruskom cirkusu, pogine, brate, ono, taj što, razumeš, mislim, to su zajebane su stvari, a zašto me podsjeća na operu? Zašto zaista profita nula? Ne znam ko se obogatio druže od cirkusa? A brate, tamo može biti karta 300 dinara na bulevaru Evrope, razumeš, na onaj za A od tog cirkusa nije, ali opet kaže, možda razumeš negde u Teksasu. Ako ide neki, ono... Dobro, možda. Mi govorimo ovo što ima, brate, kod nas. I čak i kod nas, jer kod nas i kad dođe italijanski cirkus. Znaš koliko sam? Pa s neke italijanske klise, brate. Da. I dalje, razumeš, dolazi, ne dolazi. To iz centra Rima, 3 čovjeka u odelima. Razumeš? Niti treba, to je cirkus, brate, ja to razumem. Ima čovjek koji baca noževe. To je sjajno. Bacanje randu. Ovi što bacaju noževe, meni to isto to. On baca samo i hvata, kao žonglira noževima ili baca ono u metu? Na ženu, brate. Na ženu, da. Na ženu, to mi je baš zajebano, brate. Jeste. To mi je uvek bilo, mislim, i ovi treneri životinja isto. Tigar, lav, medved, mada, što sam naravno stariji, mnogo se više brinem za te životinje nego za te trenere, zašto ta životinja mora biti izmučena, drogirana i sve to, razumeš, ne može... Drogirana, A buraz, ne može medved, teš ti medveda nauči da vozi bicikl, brate. Da ga jako ne tučeš. Mislim, ali stvarno, buraz, mislim sad, ono... Jer ima da medved vozi bicikl? Sigurno ima, brate. Sigurno, brate, ima. Aj ukucaj. Znači mi je, da je bio cirkus kad sam bio mali, ne da je bio cirkus kad sam bio mali, da je bio AI kad sam bio mali, mislio da je AI cirkus, garant. Da je cirkus AI zapravo. Bear riding bicycle. Bear riding bicycle. Prvi video, Russian bear. Dobra, znači da, ruski. A dobro ima buraz, ima i to ovo... Ima i mountain bike voze sve. Na olimpijadi, brate. Ponika. A, brate, sve su neke animacije, da vidi ga ovaj brat na Shutterstocku. Brate, baš, ako je prava slika, ovo je baš kidanje, brate. Ovo ne može biti prava slika. Ne može medved ima ovaj stav, brate. Mislim da mu ne dozvoljavaju kosti da ovako sedi. Da, brate, baš sedi kao baš je razgiban. Armstrong, brate, da. I nekako, ne samo to, pogledaj mu pogled, brate. Pogled mu je kao da je, brate, prošao ovu raskrsnicu kod Merkatora 1000 puta. Znači, gleda malo u levo da ga nešto ne pukne, brate. Moraš mi ovo poslati. Poslaću, brate, poslaću. Ovo zaslužuju ljudi da vide. Poslaću, brate, čekaj, ajde odmah da ne bi... Mnogo je dobro. Ne sjećam se, brate, znam da je bio kod Hale cirkus u Sremskoj Mitrovici, to se sjećam. Bio sam kao klinac. Dobro. Ne sjećam se, apsolutno. Ne sjećaš se, brate, stvarno, a? Sjećam se kako su izgledali te tribine gde smo sedeli i to, ali ne sjećam se uopšte... Mada meni je uvijek bilo fascinantno postavljanje toga. Da. To je, brate, to treba budeš stvarno, mislim, to moraš imaš, nije baš ono ofrlje. Buraz da ga preneseš kamionom. Baš sam teo kažem, brate, Luna Park. Za mene, ja, kad sam bio klinac, potpuno neverovatno da se cirkus donosi kombijem. Da. A Luna Park, to da ti ne pričam. Znači, zato što, brate, Luna Park ti dođe 2-3 puta godišnje, znači ti si svestan da on nije tu. Svestan si da ne bleji tu, brate. Ali ne razmišljaš kao klinac kako ga dovoze, ali, brate, kad ga skapiraš da ga spakuju u kamion. A još da ga spakuju u kamion, nego ga raspakuju i ja se onda vozim na tome 90 na sat. Ne znam. Da, i dalje nisam video postavljanje Luna Parka. Samo je tu. Pa nisam, brate, nikad. Zapitaj se. Nisam nikad i sigurno jako zajebano. Vidio sam Vranu koja jede čačanski čips, ali nisam vidio postavljanje. Zajebano, brate, zajebano. Nisam, ali to šipke, one, brate, i zanima me ukoliko se rasklopi. Znači, koliko kamiona je za Luna Park? Brate, ali, evo, i Luna Park, koji jebeni cim. Jeste. Ogroman. Ali zarade. A bura spakovati Luna Park. Zarade, da. Ti se jedva preselio, bog te, da ovi su dovukli iz Šapca i medveda i bicikli kapiraš? I onu balerinu i onaj most i onaj sling slide. Doveli Beograd na vodi, brate, razumeš? Da. Ja iz 50 kvadrata ne mogu da se preselim. Da.
Kapiraš, brate? To dovoljno govori o nama. samo one autiće samo, brate, da se preseli. Kako ja volim autiće. Sad sve manje mogu da stanem u njih, ali sve na silu. Kad si vodio zadnji put, brate? Pre 3 godine sam bio na autićima. Ja jako dugo nisam bio, brate. A baš bi volao. Mislim da sam pre 3 godine bio na autićima. Kakva je masa na autićima, brate? I dalje imaš kretena kao mi, starijih, koji došli da se iživljavaju. Nema tako. Da. Pa išli smo na šobrtu, nas trojica. Jel da, I? Pa evo, dogovorili smo se za ovu godinu opet. Dobro. Super su, otiđivaš, super. Da. I kako je na autićima u Šapcu? Vrhunski, a? Nema starijih ovi što se udaraju. Nema da se. To. Osvojio sam i nagradu vožnju. Naravno, da. Brate, išao bi, baš bi išao, brate, baš bi išao. Jedino nisam smeo onaj sling, ono da te ispale gore, zbog kičme i pršeno i to da mi nešto ne iščaši, pa na glupost da sjebem. Ste ga našli? Ajde, donesi ga u kadar tako. Aj, molim te. Dođi. Ili vamo kod Milaka. Ne, bolje ti na uvak s ovoj strani. Evo ga. Stani kod Milaka. Šta radiš ti, ludako? Gde si pobegu? Vid mokro ti. Jaj, što si prljavi, jebote. Ali kao spava mu se malo. Da, kao ja se nešto zbunio. O, kao bura, šta ste? Jel ko ti jež? Nije, dobro, mislim da stvarno se desilo. Dešavalo se da nešto pričamo pa se desi. Više puta, nažalost. Jeste, bre. Gde smo stali kod... Nisam smeo taj sling, zbog kičme i to. Super mi je, bio sam, kažem ti, u Švedskoj sam bio na najvećem ringišpilu. To je onaj Göteborg? Ne, u Stokholmu, Grunalund. Göteborg je najstariji, još drvene imaju. To ne znam, da. Ovde je kao navodno je veći od Pratera ringišpil. Pričali smo nešto kratko jednom. Da, to mi je super. A kao ringišpil, brate, u smislu koja vrsta jebenog ringišpila? Kao, jel ona je sa ljuljaškama okolo? Da. Ona je što oko. Ne, baš kako zamišljaš ringišpil, znači šipka i okolo idu, brat, stolice. Najveći u smislu najviši, brate. Najviši, da, 120... Aj, ukucaj, brate, Stockholm. Ne znam. Stockholm, Grunalund, kako se kaže ringišpil? Nije karusel, nije? Karusel je bukvalno baš ringišpil, da. Kucaj, hajto. Da, u stvari upravo to je sa konjićima, da. Ovo je buraz, ne znam kako se zove, evo, zateko si. Karusel je ono što volim da gori u filmovima. Da. Ne znam kako se zove, brate. Mislim da je 120 metara. Možda je 110. Stoji u redu. Ne, brate, previše mi je to. Sa brzinom nemam problem, s visinom imam. Ovdje nije brzo. Da, je 120 metara, šta je? Bila frka gore, rekao sam već. Gore, kad staneš pa ono, brat, zaškripi neki metal, majku ti. Ma, ni bre. To mi je, da. Ali autići ostaju. Zaškripi u Šapcu, to je. Ali da, to nije na 120 metara, ali neke na 20, brate, dovoljno. Pa najjača i dalje ona slika, onaj što ringišpil što se vrti po putu, što upadaju ljudi, to je bilo u nekom selu u Srbiji. Stolica uđe u traku. Saobraćaj. Brate, koliko stvari možeš poći po zlu? Či koliko stvari? Kažem ti, ne znam koji je tu safety check u smislu kao ja zavrnem ili ideš ti iza mene pa gledaš jesam ja to dobro zavrno ili ima još trojica iza tebe ili je to na reč kao ma jesam. Ne znam, brate, kad budem roditelj mi ne razumeš, neće mi to biti sve jedno. S jedne strane ne mogu, brate, ne pustiti decu da idu na ringišpil. S druge strane, mora ići na ringišpil, brate, šta se ja pitam, ali buraz, na kraju neće me ni pitat, otiće, brate, pa na ringišpil, razumeš, uzeće mi pare, ukrašće mi pare, će na ringišpil, razumeš, ne mogu ih sprečiti. Ali s druge strane je to neki Milorad, brate, zatezao te, brate, šrafove i neki drugi Milorad je proveravao. Kako ide uopšte to firma, jesi ti firma, brate, kao Luna Park, šta si, razumeš? Pa to sve... Kažem ti, jako mnogo pitanja. A imam utisak da ti trebaju sigurno neke dozvole. Mora biti, sigurno. Mora izaći neko iz neke komisije, brate, da dođe da testira sve to da se... Tako je. Jer ja kažem, ja njih nikad ne vidim kad se postavljaju. Ja vidim sam sutradan radi i ljudi su na njemu. Vidi, to sigurno košta da cirkus ispuni sve standarde koje mora. Zato mislim da ga ne ispunjava. Cirkus? Jer sigurno, kao propis neki, je sigurno jako strog. Praksa, brate, ne možeš ti montirati danas, buraz ovde, Luna Park i za 3 dana u Zaječaru, ako je to sve top.
Ne, može buraz. Da, nisam nikad prošao pored Luna parka, ja Da pričam se, o tome, da kao sve ljude koji... Srbija nema jedinstven zakon koji obavezno reguliše postavljanje i rad Luna parkova, već se bezbednost prava zasniva na dobrovoljnoj primjeni evropskih standarda. Ne, mi nemamo zakon o Luna parkovima, brate. Stvarno. A ne, dobrovoljna primjena evropskih standarda. Ide nam generalno dobro, otvaramo klaster. Dobro smo živi, buraz, dobro smo živi, jebote. Što bre, dobrovoljna primjena, druže, visim na 30 metara. I ovaj naš, ali vidi, možda mi sad ovde lupetamo. Možda stvarno, brate, taj neki Luna park koji ovi dovezu, brate, možda je stvarno kao kad, možda to nama deluje tako, ali možda on stvarno, brate, po evropskom. Ne znam, brate. Wave Swinger se zove, tačnije Eclipse je kao kod njih u parku naziv, a Wave Swinger je naziv sprave Ringišpila. Ringišpila 121 metara. 121 metar, pa da, u Stokholmu. Najveći na svetu. To znači da ti 120 metara ti je guzica iznad, brate, zemlje. Ne znam da li je vrh tornja se meri kao Da, visina okej. ili je visina vrtenja 121 metara, ali kažem ti. Vrtenje je na nekih 100 u svakom slučaju, ako ništa, brate. Da. I popneš se i ta jedna sekunda je problem. Znači ti kad te on podigne, imaš malu pauzu dok ne krene da vrti. Da. E to kad sediš i ništa se ne dešava, tu se susru. Da. Jer ti si sad gore, nema dole, ali se ni ne vrtiš, brate. Tumač mi je to, brate, to je 35 spratova, buraz. Tumač mi je to, nije, nema Sam sreo lika iz Vrnjačke banje koji čeka isto u redu koji ja. Jako smešno, i on se okreće kao drevnjak. To mi je, brate, slično ko padobran. To mi je kao, Moj brate, burazeres kako šta to? znam, ne znam, brate. Ne moram ja. A voleo Ne da moram mnogo ja stvari sve, da probam, a brate. neću ništa jer se i bojim i glup sam i ne znam. Pa kao da me nešto jako uzbuđuje, aj to vrtenje, malo se vrtim na ba da i dalje, brate. Ali autići, Autići kidaju. Autići na 100 metara. Autići, ali mora ići ako te pukne da rešetka padneš. gore. Da, mora ići gore. Ona guma, ali nije ono zajebano, kad stojiš pa ono patika ti malo viri dok gledaš kako drugi voze tu, ako bi te opičio, jesno ono visoko, ali dobro bi te pritisnuo gumom. Ono. Jesu spori, brate, jer ja stavim se kad bi vozio da su jako spori. Pa jesu oni, brate, koliko ide najbrže utiću Luna parku? Maximum speed, Luna park, car. Tako ukuca. Kako ozbiljno ovo radi. Kao da je neki... Brate, a? Ja mislim da ne može ići više od 10 na sat. Ima neki, a čekaj, za koji govoriš? Prosečni ovi, da. Gugla i Šabac. A u Šapcu, ovdje izaš Janac 72. A, taj hoću da vozim. Taj Jel imaš to u Stockholmu? garaži, budalo. Taj imaš, druže, već. Treba staviti te gume oko pravih automobila. Razumeš? Bilo mnogo bezbednije. Dobro. Dobro, što ne stavljamo, brate? Kao zauzimaju puno prostora. Jer kao kad pogledaš... Ne znam. 5 do 7 napada do 10 na sat. To ti kažem, to je... Ne možeš ni bežat ni od koga. Ne možeš, brate, ne možeš. Ti čovjek hoda, brate, stignete. I on ide ono u rikverc kad okreneš kroz desno. Evo možda. Moraš, da, on se okreće ceo. I onda možeš... Kako beše, šta treba da okreneš puno desno? Da, Levo da. sve jedno je, i levo ili desno, ali puno. Da. Pun i onda ide u krene rikverc. nazad. Da. Ima kočnica i gas. Kaka fora, brate. Brate, ko je to smislio? Nema kočnice. Nema kočnica. Bravo, da, istripao sam se. Jebote, nema Sad smo ih, brate, baš... Nema, ma koji će ne mogu ide sada 5 do stane, 7 na sat. Kočiti lik rukom koji te uhvati iza. Ili ono što ti se popne, pa ti da žeton. Da, popre, i mene jednom taj, pošto smo se sudarili nas 15, se udarilo u ćošku smo nekom bili, pa on išao po svakom i odglavljivo najbrže. Da može, popne se i onda on mota, zašto, brate, zna da ih vozi, ubija kako vozi. Koliko je žeton sad, brate? Žeton je sad tipa 30 dinara, 40, 100. Još 40 je smešno, Nije, za autiće nije. Ovdje su rekli da neko kod Sheraton od 150 pa nadalje. Stvarno. To bi očekivao, brate. Nije, Milak, ništa više nije, buraz. Onaj točak 500 i... Ok, za taj to, ja mislim da su autići i dalje jeftini, zato što kao... Ali 150 je valjda najjeftiniji. 150, buraz, tebe više ni čovjek, brate, ne startuje da mu daš 30 dinara, brate. Razumeš, nego traži bar 200, brate. To je tačno. Brate, nešto kad je mene prvi dan škole, prvi dan Karlovačke, brate, išao tad bus sa Riblje za Karlovce.
I ja, brate, dolazim na riblju, 6 dana sam u Novom Sadu, idem prvi dan u školu i startuje me neki, brate, lik. I kao, vamo tamo, 50 dinara da izvede devojku, ne znam šta. I ja sad tu, brate, a ja nisam ja veverica, buraz, imam 14 godina, ali imao sam ja, već sam sreo lika iz Banja Luke, što mu treba za kartu i sve sam prošao. Brate. I vidim ja šta se dešava, rekao, brate, ne, idem. I pritom stvarno ne. Ne, morao sam imati za užinu, brate. Morao sam imati za užinu, bar 50 dinara. Dobro. I traže 50 dinara, stvarno ne traže puno. I ja rekao, brate, ne. I on kao, ne, kao stani, čekaj, vidim ja šta se dešava, da će on tu mene na silu. I kao 50 dinara vamo tamo, pa znaš devojku da ja da izvedem, ne znam šta. I ja rekao, brate, vidi, ja stvarno nemam. I on meni kaže tad, pa kao jebi ga, ili mi daj, ili ću te savijem. Ja te prvi put čujem izraz da će neko da me savije. I meni niš nije jasno. Ja u fazonu, brate, sad mi malo frka. Do tad sam u fazonu, aj, brate, manima u pičku, idem, razumeš? Hoću da me savije. Da me rekao će me prebije, ja bio u fazonu, ok, to sam i očekivao, idem dalje. Ali, brate, da me savije, sad još ući da me savije. Će stvarno da me savije, brate, šta se desi, da, brate, ako kontaš sad, malo mi nije mi sve, možda i neka, ne znam kakva je aluzija, možda nešto dobro. Nemam pojma. Znači, ništa mi, brate, nije jasno. I jebi ga, brate, jer nije, brate, okej, ne bojim se batina, brate, ako me predi, ali pritom ne i neće, puna riblja pijaca, neće. Pa neće me, brate, on ima 16, razumeš, nije ni on sa, ne, i on je neki isto, brate, levat mali, razumeš. Nije, brate, čovjek 40 godina, nego isto tako 16, 17, nešto ide i žicka, brate, oko riblje i znam da me pritom i neće prebiti, jer nije mu cilj, brate, da prebije pred punom ribljom klinca od 14 godina. Nije ni to poenta. Da, je rekao da me savije, brate, sad ne znam šta će biti. Kontaš? Jebi ga, brate, i ništa, ja sam tu, šta ću, brate, kažem, dobro, ne, kažete, bati nas ne bojim, jebi ga, ja, brate, mršav lik koji Kenja, brate, na sve, naravno da, moram nekad dobiti batine, brate, normalno, nije to ni loše. I, brate, ništa, budem u fazonu, ajde, u pičku matru krenem, razumeš, odem. I tu sam jedno 5 metara, čekam da me zapuca, brate, u potiljak. Aha. Ali ništa, stvarno, pustio me samo, brate. Stvari mene zanima da što je. Pustio me, pa savije. Pa jebi ga, to je... Ono je savije od batina, kao da... Pa to, da me savije, to je kao, ne, to sam čuo, posle sam čuo po Novom Sadu da me neko savije. rekli su mi to i posle, brate, da će da me saviju, ali sam tad znao šta je. Kad sam prvi put čuo da će čovjek da me savije, nije mi bilo sve jedno, brate, uopšte. Ja sam ti pričao za Luna Parku, to sam pričao za telefone kad sam vidio da je onaj Samsung D500 ispao nekoj devojci iznad mene dok se vrtimo u onom govnetu. Ne sećam se toga. Da. Mislim da da sećam i dan danas to, da brate, mobilni telefon tad neko ko je imao i riba koja je na onoj balerini i ispred ili iza nas ili tu je negde. I ja vidim telefon koji okrenuo je na opačke i ispalo iz džepa, razumeš. A gde je palo? Na zemlju, dole, 20 metara dole, i razbio se. Niš nije ostalo da je. To mi je kao sećanje iz Luna Parka. A brate, jebi ga, da. Moraš paziti, jebi ga svoj... A ima i ono, brate, kad odeš u Beč ili negde, ima onaj točak što sedneš, pa ništa. Onaj, kako se zove, brate, ima to ime svoje neko, brate, neću sad. Ferris wheel se zove. To je u Londonu, brate, jel da? Pa mislim se svaki zove. Da se svuda zove tako, a? Ima, brate, ima, može biti. A ja mislim da ovo u Beču ima neko baš njemačko ima, brate, nema ni veze, da. Znam koji. I meni su jako su mi lepe boja utića na struju. Jeste, brate. Brate, te boje, te nijanse su taj neki... Brate, iz one selekcije 256 boja Windows, brate. Da. Iz te selekcije, znači baš najosnovnije one boje, bukvalno. Tračica, da vidim baš kako izgledaju. Jeste, brate, a baš su te neke najjeftinije boje koje se najlakše zamešaju. I, brate, stvarno, jer svi autići su svuda isti. Taj koji je napravio standard svoje vremeno. Da. Je baš uzo para. Gle kako me gledaju lepo. Da, i svaki ima broj. Kako to funkcioniše u suštini? To je... Gore ima, brate, zakačenje struja, žica. Ima antenicu i gore pipa žicu. Pipa žicu, da, i onda, to je ko tramvaj neki nešto. Ide na struju, u principu, da. Nema dizel. Bilo bi dobro da je na dizel, da smo svi u onom...
Prde Sima jedni na drugu. DPF, ono, koči, niko ne može da krene. Dođe ovaj s benzincem, da izvadio DPF. Žeton 2000 dinara. Brate, koliko košta rana utić da ga kupim, da mi stoji negde, brate, u nekom tuđem dvorištu? Ali, brate, kad bi imao autić, onda bi se nacimo i da napravi malu platformicu. Jako brate. malu. Malu platformicu. On napraviti samo za nas dvojicu. Bukvalno. Čekaj da im, autić, Luna Park. Kako se oni zvanično zovu, ali ima naziv? Bumper, jebote, bravo, ovaj bravo. čovjek što sve zna. Svaka čast, brate, da. Na Bumper. terminologiji, evo te. Bumper Cars. Svaka čast, jeste Bumper Jesu, Cars. brate, da. Electric Amusement. Ali na srpskom nemamo garant standardni, na srpskom su autići. Da, jebi ga. Sudaranje. Ali možemo To. da primenimo evropski dobrovoljno. Kao što smo i do sad primenjivali, jel tako? Evo ima mala igračkica Bumper Cars kao. A neću to, Mila, ako hoću da vozim i udaram se. Čekaj da im, Bumper Cars price. Soma eura. Jedan. No, da, ne. Nisu svi. Ma ima tu kod Čeratora garant neki polo. To je fazon, brate, nešto daće nam za 300, pa tako je. Soma Jura nije preterano, Nije, brate. samo stvarno nemam šta sa njima ako nemam platformicu, brate. Ali, brate, a ta Šta je dole? Šta je platforma? Neki metal nešto. Metal, je li tako? Da, svi jedno je šta je platforma, ne mora da bude nešto na elektrisano i te fore, da. Ne, samo da bude glatko. Da. Nije guma nije sigurno. Čuje se, brate, ono kad hoda pa puca kad ovaj trči da te popravi. Jeste, brate, jeste. Uzemljenje. Mora bude metal. A mora budu metal, a? Mora, da. Gore mu je faza, a dole mu je uzemljenje. Znači, ako bi se uvatio za ovo gore, I ovo dole mu Moraš i dole i gore. Da, Znači, pa to je, moram ja to. stati na tebe. Da uvatim gore, a ti da vidimo koliko smo, samo zbog toga kakvi kupimo. smo provodnici. Ali, brate, da, zašto nemamo, stoji mi sve vreme stoji u glavi, brate, zašto auti, obični, nemaju gumeni, jer ti imaš napred i a što nemam sa strane? Što nema auto branik sa strane? Jer najčešće te udara sa strane. Jel to neka šta aerodinamika se kvari, pa nije niko smislio buraz. A izvini što mi pričamo bez da te To. pitamo. Realno. to govorio, treba da imaš napred i nazad. To da kad imaš zaštićeno levo u Novom Sadu i kad se neko vuče, da ga gurneš, da ide brže. Bro, Ali to možeš i ovako, brate, jer imaš napred. Mogu, Pa ali onda moram evropski ugovor. Da, dobro, i evropski standard moraš dobrovoljno da ispuniš, jasno, brate. Ali stvarno sa svih strana, buraz, da, mogo bi malo da ga gurne, mogo bi lakše prođe, mogo bi... a da, kaktus ima, ali nije ni blizu Luna Parka. A jest, ali to je baš neozbiljno, Sve smo brate. pogrešno uradili, i puteve i sve je moglo biti na tu struju, brate, dole uzemljenje, guma, brate, i da se guramo svi da po se- Novom Sadu, a odriš 5 futošku, do 8 km na sat. a futoška u 20 do 9 utorkom. Kako bi bilo zabavno. A dobro, vozili bi ljudi bajs više, verovatno, brate. Jer 5 do 8 na sat ne isplati mi se buraz do posla, treba mi 2,5 A sata. ne, ali napravio bi to opet neki Kinez, brate, neki Nemac ide bi napravio 40. da možda ide 40-50. Da, Sigurno. okej. Čipovo biberoma. Neki altica, ono da. Šta radi ovaj čovjek? Ode. Nevjerovatno. Vladare, na koliko smo minuta? Jel, stvarno. Gde to piše? Ima, ne. Zovi Romana. Tanki smo, brate, ima još. 28, Tanki. pol 28. sata u Luna Parku, nismo Boje. mi tanki, svi mi smo debeli. Šta si volio još, brate, u Luna Parku? Ja sam volio da pucam. To sam baš volio. Da, Volio sam pucati i gađati sranje, brate. to sam je volio. dobro. Jebi ga, ja sam fan i kruške u pičku. Dobro, ja nisam toliko. Sad ne, Da. sad ne, bila je u Gucci, sad je bilo izgibovi su bili izdržaji i kruška nisam išao, ali bio sam pre par godina, volim šamar da udarim krušci. Dobra je kruška, brate, Dobro. znaš, samo meni je, brate, ja se udarao, ali nisam nikad ni, brate, Ne, ja trenirao ne neku zbog tuču, kurčenja, ni nego to. ovako, zanima Nije da mi- prođem i mogu da udarim bez A okej, ali bi posledica. voleo da puknem da bude velik skor, brate, onda bi Da. češće pucao krušku, ovako mi kao ja nju puknem, ali, šta da, brate, mogu da puknem i... Ali to i nema, nije ošte u Kući jačini zid. fora, nego u brzini. To su, Dobro. raskrinkavali su skoro to. Marko A Jack jebi i ga. ekipa. Ali ko je, okej, ali, brate, koja je razlika brzine Tu gde i udariš. jačine? Okej, jačina kao, kao placing, kao, brate, Tako je, gde ćeš znači, da... trebao bi je što, znam to od ranije, još neki strani snimci su bili,
Znači moraš je udariti pod uglom dobrim i da pogodiš tačno da ona brzo ode gore, i onda, mada i to šteluju, razumeš, i to je... Pa ima ono Anthony Joshua. To mi to šteluju, Burazir. Nema, neću da vi, brate, više para ako je već sport. A to je, brate, men, ono, boys will be boys, brate, ko može jače krušku. Prerasteš isto u nekom momentu. Ali zašto mi šteluju da je manje, Burazir? Pa neće da ti da si... Kažem, mislim da je Joshua u nekom late nightu je udario, isto nije bilo kao, ja mislim da nije bio kao Max. Da. Možda on čovjek nije udario svesna, a to je najjače, kad udariš ko pizda i onda kada nisam svesna. Dobro, da, ali nemoguće da on ne može da izvuče 999 bukvalno iz pičke, razumeš? Ja mislim da to ide nešto 987 i onda... Misliš, i onda ga, tu je, kako se kaže, blokada. I onda ga onaj skačketićem u potkošu i pored što sedi s cigaricom. Dobro, okej, vidi, s jedne strane, to jeste na vlakuša, brate, zašto ti, ako stigneš do 987, si u fazonu, brate, sad ću ti ići do 999 i daću još 400 dinara za 4 kruška. Tako je. Jel to stvarno vredno te prevare? Pa je, pa jest. Dobro, okej, jest. Jebik. Jer nije bitna ni prevara. Da, nije uopšte. Dobro, da, to je devojka s tobom, ti onda daš njoj, ona udari jednom glupo, pa jednom bolje, pa budete srećni. Jeste, ti pukneš, jačan si ti, ja. Veća je to zabava od samog udarca. Okej, jeste, brate, jeste, ali zašto mi onda nameštaju, brate? Zašto mi, jer nisam ja, ni, razumeš, nije meni toliko... Jer i taj što radi, on to još nije prerast. Prešao igru. Pa da, i onda nema, ovi zgibovi su bili visili, neka masa, ono ja prošao pogled, rekao, aj sileste. To se ne sjećam, znam da je bilo, brate, stalno tamo kod Exita je bilo, ono se obesiš, brate, na šipku, pa tipa minut ili dva ili koliko je bilo, brate. To ima onaj šut nogom isto ima. I ima onaj malj. To nisam nikad igrao, ali sam vidio, šut nogom sam šutno. A šta šutaš, brate? Isto, brate, kao kruška, samo je postavljena horizontalno. Na kojoj visini? Nisko, brate, kao za šut za loptu. Low kick. Pa, zapravo kao fudbalska lopta. Baš za loptu, da. Mislim da ta visina neka, ono malo iznad zemlje. Dobro, onda je to baš lopta, da. Da, i onda šutneš, isto tako meri. A malj je valjda dugme, ono, brate, ima kao to i onda uzmeš, ne znam kog materijala je ono sranje i onda ga kao zvizneš time. To sam video, brate, ali nisam nikad probao, ono, nemam pojma malj. Brate, je muca kad bi uzeo taj malj da ga podignem i da udarim da bi se ušinuo, brate. I onda, ono... Jebem ga, ne znam. Ali da, ostaju mi, pa ne znam šta još ima uopšte. Ima pucanje, ima, ja voleo sam jednu ruku što uvek ispada sve iz nje. Ali nikad nisam. Pa nisam uspio. Ili je samo svoje nešto najgluplje, ono 16 onih medvedića koje već imaju. I brate, ja kad god sam gađao nešto, imaš ono pa gađaš one čaše, brate. Ja kako god pogodim, ja dobijem medveda. Znači, ne već, da li sam 10, brate, odjednom, da li nisam ništa, da mi čovjek, onaj Crnogorac mi da medveda, jedi se i kući. Medved. Nije, običan, brate, običan i mali i nije pravi. I nema bajs. Voleo sam na moru u Đenovićima je bila fliperana, ali to je sad drugi folder. Okej, ali dobro, pa i nije, brate, i nije. Da, zabavan u jednom mestu. Mala zabava malih ljudi. Aparati za zabavu, dece. Tako je, da. To sam voleo. Ne znam šta je još imalo na parku. Ali bude i to, brate, budu fliperi. Roller coaster je kao, mi nemamo neki veliki razvijeni, obično su... A to sam tam sad pričao, što uvek ispadne sve. To nikad nisam uspio ništa, brate. Ima tutorial. Jel ima? A to je baš... Gubi se kad ima tutorial, neću da ga pogledam. Hoću da platim i da ne dobijem ništa. Znaš šta je meni najjače, brate? Te neke stvari poput te ruke, za koje su bile glave koje su nas strebale. Koliko je potrebno, brate, vremena, žetona, volje, žetona, para. Koliko je potrebno? I ono kad ubacuješ, se kreće ona traka, pa dinar ubacuješ na kraj da pogura kad te... Da, znam šta je to. To nikad nisam shvatio. Da, znam šta je to. To nikad nisam shvatio, ali vidi, sad iz ove perspektive, u to vreme mi je to bilo tako fascinantno, kao i ovaj, brate, onaj što povučeš ručku pa ispadnu novčići. Jackpot. To. Znači, to mi je bilo tako fascinantno. Ali, brate, danas, šta da radim? Izađe mi, brate, jako puno dinara. Ili jako puno novčića od 5 dinara ili od 20. Šta da radim s tim? Sve na krušku. Jedino tako. Jedino ako ćemo uložiti dalje u Luna Park. Inače da ja nosim, brate, to... Neću ništa iz Luna Parka kući. Meni je kao klincu, bilo vi koliko para ću zaraditi. Da, sad ne, ja sad u fazonu, prvo što volim žetone generalno. Fan sam žetonskog tipa plaćanja. Onaj rebrasti što ima rebrasti, ima metalni sa, to je na primjer za fliper i za to ti je metalni sa ono, s jedne strane 2 ureza, s druge strane 1. Mislim da je tako išlo.
I znači to, ja i dan danas to kada perionica, ona na žeton, ja obožavam. Ja stavim sat i 20, ja mogu da perem tamo. Jeste. I pustim, dam uvijek čovjeku koji posle mene, ja operem za 400 sekundi, brate, ostavim njemu još 300 sekundi ima. A znaš šta je još veće zadovoljstvo od žetona kad na bilijar ubaciš žeton, pa povučeš onaj kurac. Pa krenu kugle. Kad se kugle oslobode iz staklene elipse, one male. A ti to uradio jednim, ne, to je baš pleasure, To Čale kaže, daj meni žeton, da ti ne bi sjebao žeton, aj sad ti jer povuci. ti smrtno sjebati, da. A i onda skidaš trokut gore s lampe i stavljaš. I onda sjebem povlačenje. Kako kao je to tata dobro? nešto. Sad smo cepali, u Madridu smo cepali bilijar. Bilijar, ja? Uvek nađem negdje, imam pikado i bilijar, volim, to mi je pivica i to obožavam. Brate, ja volim igrat, brate, bilo šta. U bilijaru sam slabiji, pa i u pikadu nisam. Pikado igram dobro. Stvarni fudbal baš volim, brate, ali volim sve, u principu, bilo šta, bilo kako to malo takmičenje, meni i dalje, ja i dalje imam, brate, 6 godina i uopšte mi to nije problem. To treba i negovati. Zašto je dobro, brate? Jem ti malo radi mozak, nije to sad ne znam koliko, brate, ali bolje nego scrollati. Buraz, kamo sreće da više stvarno igramo. Da. A majke mi, brate, ali ne kao igramo, sedim kući, igram Call of Duty, brate. Mislim, okej, to, ja i ne volim ne Call of Duty, ali FIFA, brate, šta god. Volim i to, brate, ali baš ovo kao malo jebi ga neka analogne igra, brate. Tako je, mi smo igrali sad kod tebe rođena, smo igrali stoni tenis, buraz, znači umro sam. Bilo baš dobro. Jer zapravo se umoriš kad ideš polopticu. Jer ona, brate, ispadne sa strane ovde, razumeš? Saginješ se 60 puta po nju. I mi, brate, to je negde, sad ne znam, brate, da li je to i muška i ženska stvar. Generalno se muškarci više igraju, kao odrasli muškarci se više igraju, lakše sebi dozvoljavaju da se igraju, brate, nego žene. Tako da ne znam da li je to kao vezano više za muški pol ili je, brate, generalno su žene morale potiskivati jer drugačije odrastaju ovo. Stvarno ne znam o čemu se radi, ali znam da ja i dalje, znaš koliko ja imam, brate, i dalje jak taj poriv da, brate, i kad igram fudbal, kad igram basket, i kad igram, brate, najmanju glupost klikere da igramo sad ja i ti, bilo bi mi prezabavno, brate. Baske jebeni, brate, razumeš? Sve. Da, kad smo kod žene, šta je, misli kao, šta vam izaziva to Luna Park, to vam zabavno uopšte ili nikad? Stvarno? Meni jeste, ja sam u Six Flags sam bila u Americi, to je tek ludilo. Šta znači Six Flags? Šta je to, brate? To je njihov poznati taj park i tu je imaju one, baš za odrasle, roller coasteri za odrasle. Znači to je Luna Park za ono kao big, girls and boys, da. Da, to ne bi smeo, brate, to mi je too much. To mi je, ne... Ja volim. A što tebi nije? To me zanima. Što kažeš? U Brazilu? Da, pre neki daš, nisu zakačeni, zaboravim da zakači kanap za bungee. Vidio sam da, kanap i bungee. Ne, ono stvarno mi je delovalo kao zajebancija, brate. Znači, ali... A jebi ga, brate, stvarno je smešno je u pičku, 2 lika. Zaborave, brate, bukvalno, you had one job, zaboravili su da zakače buraz ženu za punch. Više od jednog videa s takvim scenarijom. Nadam se da nisu ista 2 lika, brate. Dobro je. Ljubik se hvati za kako. Kao jao ne, opet to, brate. A da Šina, tu nema CTRLZ, brate. Nema, brate. I baš je, kao ajde, ove neke stvari ne vežeš pojas ili nešto, brate, ne vežeš ženu za banči, nema ništa. Samo je baciš, brate, u kanjon. Da. Ne znam, to mi zvuči kao, brate, da su se znali od ranije, nemam pojma. Stvarno mi kao slučajno. Ili su jako pijani, okej. A voliš generalno da se takmičiš kao u nečemu ili nemaš uopšte taj kompetitivni duh? Mislim da je tu do kompeticije. Brate, ste igrali igre, brate, kao na kompu i to. A dobro, ono glupe free.com igrice. A da, vi igrate Simse, brate, gde se isto ne takmičiš, nego nešto praviš. Zavisi koje godište. Porodicu, brate, da, to je zajebano. Meni je bilo zanimljivo tipa sa braćom, tako što oni mlađi od mene i onda oni tako nešto smisli, onda je kao meni bilo zanimljivo da se igram sa njima. A sad da sam kao ja došla, ne sjećam se, mislim, tako smo se u selu igrali, ono standardna igrica. Da. Ali dobro lastiš kao je. Da, mislim, mi sad ovdje pokušavamo da odgonetnemo, da li je to što... Što kažeš? Ko pobeđuje u lastišu? Jer to ima nešto na ostajanje. Na kraju zazidaš tog nekog. Mislim da u lastišu onaj koji najmanje puta stane na ono što ne sme da stane. A nije uopšte ne lupetam, brate. Ste igrao lastiš? Ja sam igrao, brate. Ja se sećam, brate. Sigurno sam igrao par puta.
jedan starijeg brata i imam komšiju koji je moje godište. Moj brat 3-4 godine stariji od mene, i onda smo mi u dvorištu imali šišarke i onda smo se igrali kao rata. I nije pola dvorišta njegovo, pola moje, i onda on nas urnisao sa šišarkama. Gađa vas šišarkama. Pa da. Dobacimo za njega. A, da, top. On je dočekao, brate, da, kao, jebi ga, vas je više. Vas je više, on burazer taman te 2 ili 3 ili 5 godina gdje se razvijaš kao majmun. Da. Razumeš, i ovi klinci došli, brate, tamo, još svi zakržljali siroti, ih razne. Da, to je onaj moment kad skapiraš kako da napucaš loptu. Ima ono kad si klinac pa šutaš samo i onda kad skontaš kako. Kontaš je na fizičkom da je, brate, udarila u plafon i odvalila, brate. Tako. Da. Jeste. To je to. Jeste, to je taj moment, brate. Plafon fizičkog. Mi smo imali, brate, izmučena površina. A stvarno je bilo, brate, fizički. Gdje, brate, ne radi, jer je jebi ga u srednjoj nas stvarno 5 i, brate, sve ostalo su žene. I onda ne rade žene i nas 5 ostanemo sami u sali s loptom. I stvarno je bilo da smo 45 minuta napucavali loptu. To je jebi ga to divljanje hormona. Idemo nas 5, 45 minuta svi napucavaju loptu, brate, u krov. Jeste, da. I završiš i toliko si srećan, brate. Jeste. Ja mislim da bi i sad bio, brate. Kako ne, buraz, samo sad ne smem da ne zbog kolena i kuka to i ti to, kažem. Ali bi, brate, kako ne bi bio srećan. Pa srećan sam jednako kad se igram, brate, a ovo čak nije, čak ima taj poseban neki posebna dimenzija igre koja nije igra, nego to, napucavanje, čisto nasilje. Da. Pražnje. Čisto pražnje, koje je isto tako, brate, prezabavno. Slažem se. Prezabavno, uglavnom mi pokušavamo ovdje da odgonetnemo da li je to što se žene manje igraju, da li je to stvar genetike ili toga što ih je društvo tako usmerilo. Mislim da je ovo pravi panel da se to otkrije. Apsolutno, od uvijek smo zapodenuli dobru temu, znali smo da uvijek zapodenemo, tako da... Ne samo to, nego da se i odluče. Tako je. Misliš, a? Pa biće... Misliš da i oni, šta oni znaju bolje od nas? Pa okej, ali kao izvučemo neku statistiku. Ja, brat, normalnih ljudi uvijek dole napišu. Ne, svaka čast, ne, oni su, ne mislim ja ništa loše o njima, isti su, nego nemaju veće znanje nego mi. To je to, jadna rasprava, jadni komentari, svi smo, brate. Svi smo u ovome jadni i volimo ovu jadna nacija, jest? Jadna nacija. To je naša himna. To ćemo mi da predložimo. 140 ljudi u parku.